Pozdravljam ljudi, dobrodošli u... Danas ćemo rokati PUBG, jer ćemo Miramar mapu, to jest pustinja i solo. Samo da smanjim malo. Ok, sada ću moći da live-am, pošto me je prošli program mnogo zezao. To jest, uopšte mi nije dao da snimam. Mnogo me zezao. To jest da streamam, izvinjam se, da streamam, ne da snimam. Samo sekund, moram da napravim. O, tako. Samo napravim. Idemo po chicken. Inače, jedino ovako mogu da izbacim video koji će trajati više od pola sata. Da, to sam sve napred, čekaj me. A moram... dobro. Oćemo ovde. Može li to obrati? Onda ćemo da ga premestimo u drugi kut, ovde. Može. Skačemo. Ne znam gde da skočim, čovječ. Aj, neću tu, znam, tu uopšte mi ne pada na pamet. Ajdemo ovdje, vrati. Ne, ne, tu. Ovdje idem da lutam u veliku koru. Tu. Znači, ono, bukvalno, dosta gledam YouTube. I rekao, ajde upalim livestream. Možda neko bude gledao. Ok, tu smo nazad. Znači, zezam internet. Kako intenz? A razbio me u glavu. Get wrecked. Loš odigra. Mnogo loše s moje strane.
mnogo sam slab sa internetom. To će da me zezam. Zbunio se malo, nije puno. Je u MP za početak. Nije loše, nije loše. Ok, to nećemo ništa. Nije tu. To će nam trebati. To ne. Da li da ga... Pita man kad se ponadao da je našao nešto. Ja ga roknem. Koji sam ja idiot, mi što odmah da gubim. Ja se zeznam sa njim i sad nemam ništa metaka. Bravo, što ja sada pucam, ovaj zadnji da ispucam. To nisam trebao da radim. Bravo. Kaj stavi se? Jo, internet, ali za licu. O, internet će da me košta. Ok, imam ideju kako internet da napravim. Barem sa njim da nemam problema. Sekund. Ok, ne znam. Mora sam, nešto mi se internet rekonektovao, ne znam šta je to bilo. Ali sve počinje bukvalno opet sve s početka. Imam level 3, da imam level 2 helmet. Level 1 vesta i level 3 backpack. I sam fali još, kako bi mi to nazvali, nišan. To je neki skup. Da je bio full MP. Naravno, ja najviše volim ovaj dodatak kod pušaka, to jest koji je AR pušaka. Mada ovaj dodatak, izvinjam se, ne može stati na kalašu. Koga briga, ima tu MP, ima ovaj M4, ima dosta tih. Pušak onako je može, tako da ono,
Za malo sam rekao nobody. Što ja pričam? Ne znam, ne znam. Čudno, čudno. Čeo mi se da... Čenelo mi se. Da je neko unutra. Uvest dvojka. Što je ovo? Mi, učinio sam. Učinio mi se. Najasnije sam. Okej, mini. Jao, sine, veste trojku. Jao, još jedna trojka. Jup, skaraj, jup. Pa neću to. Stavi se. Ćemo da bacimo. Jer ću ovaj game dam šansu na deo. Evo kako ću sam pokazati. Inače, u ovoj verziji Timi Studio imate bukvalno ove, kako se zove, imate 3x scope, 6x scope, ove nove stvari koje su dodate, ovaj novi vertikal, to sve je novo. Imam full meni i još i skoro full meni. Nemam još nijedan skup za njega. S obzirom kako sam mislio da će mi igrica lagat, ja sam zadovoljen. Zvanično mogu reći da sam stekovan, full MP, nema ništa se presano. Helmet dvojka, Milt Vest trojka i Backpack trojka, trojka. Ja se, pardon. Ne bi bilo loše jednu Karolinu ovdje da nađemo. Mada ne vezi, dovoljno mi je dala igrica. Iskreno dovoljno je dala, dovoljno. Bog ti kako mene, ajde.
Kako mene ovo treba da liče na njenu, to je nerealno. Okej. Idemo gore, gdje ima li odšta. To ne. No je. Winchester to. Ovo sam tražio. Supresani UMP. Full supresani UMP. Zašto čutim? Nemam pojma zašto čutim. Malo sam se koncentrisao na ovaj game. Ali zašto čutim, ja sam ne znam. Idem da lutam ovo tu, pa onda idem u safe zonu. Samo idem dalje lutano. Nije. Koliko mi se čini? Izgleda da nije. Ko bi ostavio first kit bolt. Zašto bi ostavio first kit bolt? Ok, sam da napravimo. Možemo dalje. Ok, probao sam nešto da uradim, nije mi uspjelo. Nema veze. Za sada jedan kill, još 39 ljudi. Na ovolikom krugu. Što udara kroz prozor, bokat? Ne znam. Okej. Idemo ovamo, idemo što dublji u krug. Ću da lutam ovo ovdje malo.
vidite samo da ovaj, da ovom PUBG treba baš još, baš bar još dva najmanje update-a, jer kada upustite first, mislim da bi trebali, ovo dobro što su napravili, nekada možete first pustiti, nekada ne, bolje da naprave posebno, kao naprimjer pravi PUBG, kada uđete u treće lice možete da bacite u prvo, ali kada uđete u prvo lice nema trećeg lica. Onda vidite u MP kada trčim, on je gore kao poviše mog ramena, kada prebacim first person on je ispod mene. Sama pričam koju animaciju koju bi još trebali da naprave. Ja ovdje nisam ništa našao, ali bukvalno ništa. Ma juk, samo jedan pain kill u svojoj kući. Ajmo malo dublju zonu. Probat ću ovo da osvojim chicken. Da budu live chicken. Inače, rekord mi je 11 dolara. Ali ja bio pametan pa naravno obrisao tu sliku, ali nema veze. Sada mi je rekord 9 kilova. Možda naravno, kao što kažu, ako nemaš dokaz nije se ni dogodilo. To jest, ne postoji. Tako da nema veze, napravit ćemo mi neđe više od 11 kilova. Mada ovaj game ne očekujem više od 3 kilo. Iskreno. Evo si ostalo još 32, a imam samo 1 kill. Ok, neću to vidim. To vam gdje sam poginuo prije nekoliko minuta. Ali baš nije prije nekoliko minuta. Treba već 14 minuta. Ok, evo ga avion. Evo mi ga drop ispred nosa. Ovakva prilika se ne propušta. Gledajte ovo, bukvalno ispred nosa. Dobro, baš nije ispred nas, ali ispred mene. Mislim da je ovdje moj drop. Samo da ja za svaki slučaj skinem ovaj 4 puta. Jesam li? Ajde, jesam super. Gledajte vi ovo. Lagano supply. Ok. Lagano drop. Ambush jet. Ok, u supply sam dobio u supply sam dobio M24. Dobro, može se s tim.
No ja sada bukvalno lutam po mapi i nadajući se naći nekog lika i porokat se sa njim. Ništa, odu kempac. Eno ga lik. Supresan je MP ga rešio. To sam treba. Opa. Da, to. Ajmo dalje. 2 kila za sad. Čekamo zonu. 21 lik je ostao. Dobili smo supply. Drop u kojem sam našao M24. Chick pad i 4x skok sam ja sam našao. To mi nije dobro. Sad ću morati da igram u trećem licu. Da bi imao malo više sreće za chicken dinner. Pošto mi je ovako lakše da vidim nekog lika. Znači ova verzija mi nešto i ne laga, tako da ono. Oj, retar. Pa eto, tuto sam MP. Ali sam ja retar. Kako sam ovo uspio da fulam, bro? Tu sam da ima kar. Tako da ima neki extended za moj M24. Nije bio makar. Ne znam da se meni čuvao, bukvalno sam imao smisla kao da nosi kar, drži kar u ruci, čovjek to skupam. Ne znam zašto. Dok. Da ga metu se nisko. Aj vas zona. Lagan, još 11 likova ostalo. Bog, kako mi prepala ova trava. Još 11 likova ostalo, 3 kila. I ne baš nešto odlično, ali ajde. Može da prođe. Devet likova ostalo, 2 lika su pala.
samo dizem. Okay. Ne znam, zasuzila su mi oči. Što nikako nije dobro. Jer sad neko možda me rokne. To baš onako lagano, easy. Okay. Diže Snapchat. Što sam ti kora? Gde si ba to odmah mi reci? Gde si odmah da to rešimo? Uuu, koji head, sinje. Nisam vidio koji je helmet imao, ali sad ćemo vidjeti jer nemoguće sam mu razvalio čitav helmet. Bog te pukao mu je helmet. Razvalio sam mu čitav helmet i razvalio sam mu header, bog te. Pet kilova. Pet kilova, šest ljudi. Okej, zapucala mi igrica. Gotov, rip. Koliko sam se uplašio sad. Bog te. Kako sam mislio, sam lagano ovdje pao. E, bok te, baci ovo. Daj mi. Aj, samo. Trojka će da mi se u bok te, pući će mi trojka. Bok, aj, ovo. Ne znam sad da li da menjam bok te. Moram. To 26. A ovo je trojka. Gdje je trojka? Ona je 116. 126. Koga jebe, daj mi. Daj mi, pa neka bude što bude. Ajme. Još četiri lika. Ajde ću ovako fin ovako ovdje. Ovako ovdje.
Gdje sad ovaj lik? Winner, winner, chicken dinner, 7 kilova, bok te maco. Izvinjava se što kradem ovo od čole. Ah, čoveče. Get wrecked, my boy, my boy. Ah, to je to, ljudi, hvala vam što ste... Naravno, nije niko bio na live, ali nema veze. Ovo će barem izaći na YouTube, pa vi možete pogledati. Hvala vam. A lajkujte ovaj klip ako vam se svidio.